Dragi moji prijatelji, još jednom vas srdačno pozdravljam. Želim vam dobrodošlicu na moj YouTube kanal, dobrodošlicu u novi video na mome YouTube kanalu u kome razmišljamo o temi nepravde. Tačnije, o ogorčenosti vernih, pobožnih ljudi nepravdom koju vide oko sebe. Proučavat ćemo najviše jedan tekst u psalmu 73, ali ćemo također kontaktirati i druge neke tekstove koji na sličan način govore o ovoj temi i probat ćemo da izvučemo neke veoma važne pouke za nas ljude danas. Pre nego što pređemo na samu temu, dakle na naše razmišljanje o nepravdi i o ogorčenosti istom, ja vas podsjećam da na mom YouTube kanalu možete naručiti besplatno Sveto pismo tako što ćete mi poslati vaše podatke, broj telefona, adresu i sve ostalo na mail riznicablagodati@gmail.com i ja ću vam poslati poštom. Vi ćete platiti samo poštarinu, a samo Sveto pismo je besplatno. Dakle, ono što želim da danas proučimo i da o čemu želim da danas razmišljamo je jedan specifičan psalam koji je napisao jedan veoma, veoma veran čovjek, čovjek koji je bio sveštenik, i to ne bilo kakav sveštenik, već sveštenik koji je u vrijeme cara Davida bio zadužen za muziku u hramu, u hramskoj službi, u hramskom obožavanju Boga. Njegovo ime je Asaf, pominje se u nekim tekstovima Biblije kao onaj koji je bio zadužen za taj deo sveštenika koji su se bavili muzikom u bogosluženju. I on u ovom psalmu izliva svoje srce pred nas i govori o nečemu što je veoma, veoma važno za svakog od nas da danas razumemo i s čime se, čini mi se, skoro svaki čovjek na ovoj zemlji susreće. Vrlo često ćete čuti ljude koji kažu: ja ne trpim nepravdu, boli me nepravda, ogorčen sam zbog nepravde koju vidim oko sebe. Kao da je Bog u nas usadio od početka kada nas je stvorio taj osjećaj za pravdu, međutim kada smo pali u greh mi i sami ne polažemo ispit kada je pravda u pitanju i sami nismo merodavni za pravdu, ali opet vidimo da je donekle ostao taj osjećaj za pravdu. Boli nas kad vidimo da se radi nešto što nije dobro. Nažalost, ne boli nas kad vidimo sebe i svoju nepravdu, ali opet kažem, postoji neki trag od ranije, od stvaranja u nama koji na neki način pokazuje da mi imamo neki osjećaj za pravdu kada vidimo pravdu ili osjećaj za nepravdu kada je ugledamo. Isto tako kao što recimo ljudi imaju potrebu za tom ljubavlju koja ne zavisi ni od čega, jednostavno otkud to u nama, pa Bog nas je stvorio za ljubav i to su neki tragovi tog Božijeg stvaranja pre pada, ali pad u greh je to sve iskvario. Dakle, čitamo 73. psalam, čitamo ispovest Asafa, sveštenika, koji otvara srce pred svima nama koji čitamo ove tekstove. Ovo se inače i na bogosluženju čitalo, pevalo, i u ovom psalmu koji naizgleda, koga gledate u jednom njegovom delu, može biti shvaćen kao negativna reklama Boga i njegove pravednosti, ali Bog je to namjerno ostavio da bismo vidjeli ono s čime su se ljudi ranije mučili, s čime se možda i mi mučimo i da bismo iz ovog psalma nešto vrlo, vrlo važno naučili za naš život danas. Znači, čitamo 73. psalam. Tekst kaže ovako: ta dobar je Bog Izraelju onima koji su čistog srca. A noge moje umalo ne zađoše, umalo ne popuznuše stopala moja, zato što sam se naljutio na bezumnike videći kako bezumnici dobro žive. Jer ne znaju za nevolju do same smrti i telo njihovo je pretilo. Na poslovima čovečijim nema ih i ne muče se s drugim ljudima. Toga radi optočeni su ohološću kao ogrlicom i obučeni u obest kao u stajaće ruho. Od debljine izbuljeno im je oko, srce puno klape. Podsmevaju se, pakosno govore o nasilju, oholo govore. Usta svoja dižu u nebo i iz zemlju prolazi jezik njihov. I zato se onamo navraćaju neki iz Božijeg naroda i piju vodu iz punog izvora. I govore: ma kako će razabrati Bog, zar višnji zna? Pa eto, ovi bezbožnici srećni su na svetu, umnožavaju svoje bogatstvo. Zar dakle ja uzalud čistim srce svoje
i umivam bezazlenošću ruke svoje, dopadam rana svaki dan i muke svako jutro. Kada bi kazao, govorit ću kao i oni, izneverio bih rod sinova tvojih. I tako sam stao da razmišljam, da bih video ovo i da bi razumeo, ali to beše teško u očima mojim. Dok najposle ne uđoh u svetinju Božiju i tada saznah kraj njihov, pa na klizavo mestu si ih postavio i bacaš ih u propast. Kako za čas propadaju, ginu, nestaje ih od nenadane strahote, kao san kad se čovek probudi, tako probudivši i Gospode u ništa obraćaš utvaru njihovu. Kada je kipelo srce moje u meni i kada sam se rastrzao u sebi, tada sam bio kao neznalica i nisam razumevao. Kao živinče sam bio pred tobom, ali sam sagda, svagda kod tebe, ti si taj koji me držiš za desnicu moju. Po svojoj volji vodiš me i na kraju ćeš me odvesti u slavu. Koga imam ja na nebu osim tebe? Zbog toga na zemlji bez tebe ničega ne želim. Čezne za tobom telo moje i srce moje. Bog je grad srca mojega i dio moj doveka. Jer evo koji odstupiše od tebe, ginu, tri istrebljavaš svakoga koji čini preljubu ostavljajući tebe. A meni je dobro biti blizu Gospoda, na Gospoda polažem nadanje svoje i kazivaću sva čudesa tvoja. Vidite, zanimljiva radnja u ovom psalmu, zanimljive su stvari koje Asaf izlaže pred nas kao čitaoce. Dakle, on je neko ko gleda bezbožnike, koji je ljut, koji je nezadovoljan, koji pita Boga, podiže parbu svoju ka Bogu i kaže, pa zar ja uzalud pobožno živim? Zar uzalud čistim svoje srce, svoje ruke umivam bezazlenošću svakoga dana? Ono što možemo primetiti u ovom psalmu, ovaj psalam počinje i završava se sa idejom, sa mišlju da je Bog dobar prema ljudima koji se uzdaju u njega i prema ljudima ili za ljude koji su čistog srca. Dakle, za one ljude koji su iskrenog srca, za one ljude koji se uzdaju u Boga, Bog je dobar. Tako kaže Asaf na početku i na kraju psalma. Međutim, sama sredina psalma nam pokazuje da je on, kao pobožan čovek, kao čovek koji je iskren pred Bogom, imao velike probleme da poveruje da je Bog dobar, jer je gledao nepravdu koja se čini. Naravno da je on nekako na ustima verovao, ali u njegovom srcu se vodila borba kada je razmišljao o tome što je video na očima, tu evidentnu nepravdu, i onda je kroz to razmišljao o Bogu. I on kaže u jednom delu psalma, pročitali smo to, kad sam počeo da razmišljam o mome, jako mi je teško bilo. Dragi moji, mislim da je ovaj psalam veoma relevantan, da se njime bavimo, jer mnogi od nas danas u svom srcu možda podižu parbu sa Bogom, možda se bore sa tom mišlju da je Bog dobar pored svega onoga što vide oko sebe. Oko nas su ratovi, bolesna deca, problemi u međuljudskim odnosima, traume, razno razne stvari koje ne možemo nazvati dobrima na ovom svetu. Ne možemo nazvati nekom kosmičkom pravdom kad mi posmatramo kroz naše oči. I mnogi zbog tih stvari, gledajući te stvari, bore se sa mišlju da li je Bog dobar, da li je Bog vredan obožavanja i sleđenja kada vidimo takvu naizgled na očima nepravdu. Šta se desi kada ljudi koji se uzdaju u Boga i koji su iskreni na svojim putevima izgube onu božansku viziju, onu Božiju priču koju je Bog dao o svojoj pravdi, koja će se na kraju obznaniti sasvim kada Bog bude ljude odredio, kada Bog bude ljude razobličio, ne samo njihova dela, nego i tajne misli, i kada bude dao konačnu platu ljudima. Šta se desi kada ljudi koji veruju u Boga izgube poverenje u Božju dobrotu? Asaf, kao što rekoh, nije bio nepoznat čovek. Asaf je bio sveštenik. On je bio pisac psalama, barem, kažu autori, desetak ih je napisao. On je bio vođa levitskog hora pod carom Davidom, pod njegovom upravom. Asaf je bio veran čovek koji je iskreno u svome srcu tražio Boga, tražio istinu, ali pazite šta on kaže kada posmatramo ovde u drugom stihu. Kaže da je počeo da se gnevi
kada je video bezbožnike kako napreduju, kako dobro žive i kaže umalo se okliznuo, moje noge umalo nisu popuznule, umalo se nisu okliznula stopala moje. Zašto je ovaj drugi tekst zanimljiv kad razmišljamo o ovom Asafovom psalmu? Zanimljiv je zbog toga što vidimo da i Asaf koji je iskren i verujući, ali koji je počeo da gubi poverenje u Božiju dobrotu i pravednost i koji se razgnevio na bezbožnike, je na klizavom terenu. A malo kasnije Asafov psalam u 18. stihu će reći da je Bog bezbožnike koji ne žele Boga postavio na klizavom terenu i koji će učiniti da oni začas propadnu, da ih nestane. Kaže, njihova utvara će biti obraćena ni u šta. Zašto je to zanimljivo? Vidimo da ljudi koji su ogorčeni i koji su spustili pogled sa Božijeg otkrivenja o Božjoj pravdi na ono što se može na oči videti, su bukvalno u istoj opasnosti kao i otvoreni bezbožnici koji čine zlo da propadnu za večnost. I to nam Asaf govori ovde u ovom psalmu. Ovde vidimo jednu jako važnu poruku. Ne moramo biti otvoreni grešnici da bismo propali i okliznuli se u večnu pogibao i propast. Možemo samo izgubiti božansku perspektivu, sliku njegove pravednosti koju nam nudi njegovo otkrivenje i potonuti u ogorčenost. I mnogi današnji verujući ljudi su ogorčeni. Ogorčeni zbog onoga što vide, ogorčeni zbog evidentne nepravde, kako mnogi ljudi kažu, pod svodom nebeskim. Oni to tako tumače iz svojih očiju, gledajući bezbožnike kako napreduju, gledajući one koji čine zlo, kako se penju nekim lestvama uspeha u ovome svetu. Ja bih bio slobodan da ustvrdim sada u ovom trenutku videa i predavanja da je danas ogorčenje nepravdom jedna od glavnih Sotoninih zamki u koju želi da uvuče, ako je moguće, izabrane, sve one iskrene ljude koji iskreno žele da služe Bogu, iskreno žele da svoj život žive pobožno i verno. Ne samo zato što je tome ljudska priroda sklona, ne zbog toga samo da je velika opasnost pred ljudima današnjeg vremena, nego je velika opasnost zbog toga što se bezakonje umnožava oko nas. Sve je evidentnija nepravda, zlo koje dominira na očima gledano i ljudi su zbog toga u većem iskušenju da potonu u tu ogorčenost. Da li se možda među nama danas, među vama koji gledate ovo, neko muči sa ogorčenjem? Mislim da je ovaj video i ovaj psalam veoma dobro polje na kome nas Bog može poučiti važnim zaključcima i opomenuti nas da se klonimo pogrešnih puteva koji su klizav teren za nas ljude. Ovo nije jedini psalam koji govori o opasnosti ogorčenja zbog zla koje se čini i na neki način nepravde što to zlo prolazi nekažnjeno. Pogledajmo šta kaže poznati psalam koji je car David napisao takođe, 37. psalam. Samo neke delove ćemo pročitati. Kaže ovde David od prvog stiha: nemoj se žestiti gledajući nevaljale, nemoj zavideti onima koji čine bezakonje. Jer se kao trava brzo kose i kao zeleno bilje venu. Uzdaj se u Gospoda i tvori dobro, živi na zemlji i hrani istinu. Teši se Gospodom i učinit će ti što ti srce želi. Predaj svoj put Gospodu, uzdaj se u njega, on će učiniti. Izvešće kao videlo pravdu tvoju i pravicu tvoju kao podne. Slušajte sada ovo. Osloni se na Gospoda i čekaj ga, nemoj se žestiti gledajući koga gde napreduje na putu svome, čoveka koji čini i radi ono što namisli. Utišaj gnev svoj, ostavi jarost, nemoj se dražiti da zlo činiš, jer će se istrebiti sa zemlje oni koji čine zlo, a koji čekaju Gospoda, naslediće će zemlju. Još vrlo malo pa neće više biti bezbožnika, pogledaćeš na mesto njegovo, a njega nema, a smerni će naslediti zemlju. Ono što psalmista David, koji je napisao 37. psalam, primetio je Asaf u svom iskustvu. Gledanje u bezbožnike koji napreduju dok čine zlo i prolaze nekažnjeno
može da bude jako fatalno za neke ljude. Gledajući bezakonike, ljudi mogu i sami da poprime to obličje, da postanu besni gledajući u zločince koji čine zlo i bezakonike koji prolaze nekažnjeno. Asaf je doživeo muku dok je gledao i posmatrao bahate, nevaljale, bezakonike. Čak kaže on i one koji su hulili na Boga, a Bog sa njima ništa nije činio. Ovaj čovek je u ovom psalmu, ja sam Bogu zahvalan zbog toga što Biblija nije knjiga koja sterilno predstavlja nas ljude, čak i one najsvetije ljude na ovoj zemlji, ona ih ne predstavlja kao sterilne, bezgrešne. Ne, ona potpuno pokazuje realnost našeg života, naših padova, ali i ustajanja. I ovaj čovek, Asaf, je jedan od onih koji je otvorio svoje srce da možemo zaviriti u njega i gledajući u njegovo iskustvo važnu pouku za naš život izvući. Ovaj čovjek je otvorio svoje srce i on nam nudi da vidimo nešto što može i naša boljka da bude danas sa nama. Ti ljudi koje on gleda su, kako kaže ovdje tekst, ajde da pročitamo sve elemente, kaže to su ljudi koji uživaju blagostanje, ovdje vidimo da oni ne trpe patnju, kaže telo im je zdravo, nemaju brige, ne muče se kao drugi ljudi. Često deluje kao da ih nevolje mimoilaze, a pored toga oni su puni oholosti, srce puno pesama, rugaju se, nasilni su, kaže Asaf, nadmeni su i ne libe se da ugnjetavaju i da prete. Čak, kaže Asaf, što nadodaje njihovu krivicu, kaže čak ovi ljudi ustima svojim otvoreno govore protiv neba, protiv Boga, bezbožni su u svome životu, a pored toga bezbrižni, puni bogatstva. I kao Asaf kaže, Bože, kako je to moguće? Njega boli nepravda koju zapaža i boli ga to što neki ljudi iz Božjeg naroda, gledajući kako zlo prolazi nekažnjeno, gravitiraju ka toj grupi ljudi, ka toj stranci bezbožnika koji ne mare za Boga i Božiju volju. Da nije samo Asaf pod ovom slabošću i da će to biti iskušenje i ljudi u budućim vremenima, ja bih rekao u vremenima u kojima mi živimo, pokazuje i knjiga proroka Malahije u 3. poglavlju od 13. do 18. stiha. Hajde da potražimo te stihove, vidjet ćemo da Bog proročkim okom kada seže u budućnost, on vidi dve grupe ljudi koji će na kraju vremena postojati. Jedni su, kao što vidimo ovdje, kaže, žestoke su bile vaše reči na mene, veli Gospod, a vi velite šta smo govorili na tebe. Rekoste, zaludu je služiti Bogu i kakva će korist biti da držimo što je naredio, da se drži i da hodimo žalosni pred Gospodom nad vojskama, zato hvalimo, ponosite da su sretni, napreduju koji čine bezakonje i koji kušaju Boga izbavljaju. Znači, postojaće jedna grupa ljudi, kao što je uvek postojala, koji kad gledaju nepravednike kako napreduju u ovom životu, oni kažu, pa evo, nije vredno bojati se Boga, nije vredno držati se njegove reči, njegove volje, njegovih zapovesti, jer evo, mi stradamo, a ovi bezbožnici napreduju. I ovdje kaže, zbog toga hvalimo, ponosite da su srećni i oni koji psuju Boga u lice, izbavljaju se. Ali postojaće i druga grupa ljudi. Kaže, tada koji se boje Gospoda, govorili su jedan drugome i pogleda Gospod to što su govorili i ču i napisa se knjiga za spomen pred njim za one koji se boje Gospoda i misle o imenu njegovom. Poslušajte sad ovu misao. Kaže, Gospod, ti ljudi će mi biti blago, veli Gospod nad vojskama u onaj dan kada ja učinim i bit ću im milostiv kao što je otac milostiv svome sinu koji mu služi. Tada ćete se obratiti i vidjet ćete razliku između pravednika i bezbožnika, kaže ovdje tekst, između onoga koji služi Bogu i onoga koji mu ne služi. Znači, mi vidimo ovdje i drugu grupu ljudi, ljudi koji su međusobno razgovarali, koji su hrabrili jedni druge, govorili jedni drugima da je vredno služiti Bogu, sasvim suprotno od ovih prvih, i ti ljudi će, kaže, biti blago Božje, Bog ih tako naziva. Ovaj tekst u Malahiji koji sam sada pročitao nalazi se u jednom širem kontekstu suda gdje Bog hrabri i blagosilja one ljude koji se boje njegovog imena
i opominje ih da pamte zakon njegovog sluge Mojsija. Evo šta kaže. Kaže, jer gle ide dan koji gori kao peć i svi će ponositi i svi koji rade bezbožno biti tada strnjika i upalit će ih dan koji ide, veli Gospod, nad vojskama i neće im ostati ni grane ni korena. A vama koji se bojite imena mojega, granuće sunce pravde i zdravlje će biti na zracima njegovim. I izlazit ćete i skakat ćete kao teoci od jasala i izgazit ćete bezbožnike, jer će oni biti pepeo pod vašim nogama u dan kada ja učinim veli Gospod nad vojskama. I onda Bog kaže na kraju, pamtite zakon Mojsija, sluge mojega, kojemu zapovedih na gori Horivu iz, za sveg Izraelja uredbe i zakone. Znači, mi vidimo ovde dve grupe ljudi i mi možemo biti deo te dve grupe ljudi, jedne od te dve grupe ljudi. Ili one koja odustaje od vernosti Bogu jer vidi da oni koji služe Bogu stradaju, a oni koji ne služe čak proklinju Boga napreduju u ovom životu. Ili možemo da budemo deo te druge grupe, onih ljudi koji drže zapovesti Božije, iako su omalovažavani, koji trpe pritiske, koji su ismevani zbog onoga što veruju, jednostavno oni ostaju verni tome što je Bog kazao zbog toga što je On pretrpeo za njih. Za ove druge, za koje ja želim da budem deo, a želim i svako od vas da bude deo te grupe, za ove druge Bog kaže, ti ljudi će mi biti blago. Postoji li nešto veće za nas ljude nego da Bog izgovori ovakve reči za nas? Da za nas na kraju kaže, ovaj čovek, ova žena je moje blago. Ovaj čovek koji usred ismevanja, usred odbacivanja, usred ruganja i dalje se drži moje volje, iako strada, iako pati, nije mu bitan prosperitet, nije mu bitno da ima blaga ovog sveta, nije mu bitno da uživa u slastima i strastima ovog života, već mu je najveće blago, najveća radost da govori o meni, da živi po mojoj volji. Da, taj ili ta bit će moje blago. Asaf je veliku muku pretrpeo dok je gledao na oči ovu nepravdu. Ono što možemo da primetimo je da Asaf zaključuje da mnogi ljudi koji gledaju ove bezbožnike, priželjkuju život ovih grešnika, jer vide da nema odmah osude za zlo delo, kao da Božja kazna izostaje i kao da to takođe muči Asafa. Bože, pa ovi ljudi iz naroda Tvoga idu ka tim ljudima, prihvataju njihovu filozofiju, jer vide da se ne isplati. Jel tako? Asaf nije želeo da prihvati takvu percepciju, jer mu je to bilo izneveravanje Boga. Nije želeo da hvali i ponosite kao mnogi ljudi iz toga naroda, iz toga vremena. On je želeo da ostane veran onim Božijim svedocima, onim vernim ljudima koji su za Boga trpeli i stradali. Ali iako je imao tu želju u svome srcu, opet se nešto dešavalo u njegovom umu. On se borio, borio se kako to sve da sklopi, kako to sve da shvati. Ipak ovaj Božji čovek dok je promišljao, kaže da je trpeo veliku muku. Bio je ogorčen. Trpeo je probadanje u stomaku, kako sam kaže u 21. stihu, 73. psalam, dakle, 21. stih. Hajde da pročitamo to u ovom prevodu. Kaže, kada je kipelo srce moje, rastrzao sam se u sebi ili u utrobi. Utroba mi se rastrzala. Znači, on je trpeo fizički bol zbog toga što nije mogao da razume i da se pomiri sa tom nepravdom. To je, kaže Asaf, bilo teško, ali gde? U očima mojim. I ovde je ključna misao, čini mi se, ovog psalma. Asaf ima problem zato što je zaboravio Božje otkrivenje, Božju viziju o pravednosti Božjoj koju će Bog do kraja izvesti, nego je počeo da zaključuje kao ljudi ovog sveta, refleksno, automatski, kao životinja, kao što to čine ljudi koji nemaju tu vertikalu, koji nemaju Božje otkrivenje. On gleda i vidi nepravdu, a zna da je Bog dobar i da je Bog pravedan. Rešenje je da se vrati Božjoj objavi. Ako obratimo pažnju na ovaj 13. stih u 73. psalmu, Asaf kaže, Bože, zar uzalud ja čistim srce svoje,
Zar uzalud umivam bezazlenošću ruke svoje? Kao da pita Boga Asaf u toj nekoj svojoj agoni duhovnoj. Bože, zašto? Zašto nije očigledno da je dobro držati se tvojih puteva? Zar ispada da je zabadava, da nema plate na ovome svetu za one koji se tebe boje i koji tebi žele da služe? Asaf postavlja to pitanje. Koji je Asafov problem? Asaf je zaboravio celu sliku. Ja bih kazao, izgubio je ptičiju perspektivu, duhovnu ptičiju perspektivu koja nam pomaže da već sada, u ovom momentu, vidimo kraj svega ovoga jer nam je Bog to otkrio. Kada pokušavamo da svojim palim, svetovnim, vremenski ograničenim ljudskim intelektom shvatimo Božije odluke, možemo postati obeshrabreni, ali i ogorčeni, a to je iskustvo mnogih danas ljudi. Mnogi ljudi danas, usled stečenog znanja, velikih intelektualnih moći, kada gledaju ono što se dešava na zemlji, obuzima ih gorčina, obuzima ih nezadovoljstvo. Znanje je dobro, ali je pouzdanje mnogo bolje. Asafu je nestalo pouzdanja i Bog koji nas voli nije hteo ovog svog slugu da ostavi neuhranjenog verom, ne podstaknutog i ne ojačanog sa visine ovog Božijeg slugu, već ga je ojačao novom vizijom koju mu je dao. Šta se desilo da se ovaj čovek, ovaj pobožni čovek, ovaj iskreni Božji sluga, ovaj sveštenik Boga Višnjega oslobodi muke, gorčine i nezadovoljstva koje ga je proganjalo? Šta se desilo? Šta je Bog preduzeo? Pa Bog je dotakao njegov um duhom svetim kada je služio u hramu, kada je služio u svetinji, kada je ušao u svetinju Božiju, kako Asaf kaže, tada je pogledao stvari kroz Božiju objavu, kroz Božiju viziju, tad je video u onim ceremonijama, u žrtvama, u svem onome što je Bog dao kao otkrivenje svoje volje i kao otkrivenje svog plana spasenja, video je celu sliku. Šta je video? Video je kraj bezbožnih ljudi i video je kraj onih koji se boje Boga. Kroz otkrivenje ponovo je mogao da vidi širu sliku i vreme nakon vremena, a to je ključno kada Bog govori u svome otkrivenju. Zanimljivo je da će ljudi koji se ne muče i uživaju danas u trenutku propasti, kaže Asaf, oni su postavljeni na klizavo mesto i njihov kraj je potpuna propast. Kada je ušao u svetinju, on to vidi. Kaže, Bog će ih probuditi, očigledna aluzija na vaskrsenje, i kada ih probudi, kaže, u užasu, u jednom trenu propašće i postaće ništavilo. Asaf je uvideo kroz Božiju svetinju pravo stanje stvari. Stanje stvari koje nije mogao da vidi kada je gledao ljudskim očima bez pouzdanja i bez poverenja u Božiju otkrivenu volju. Ovo je vrlo slično onome što propovednik kaže u knjizi Propovednikovoj u 8. poglavlju od 11. do 13. stiha. Kaže Solomon, zato što nema odmah osude za zlo delo, zato srce sinova ljudskih kipi u njima da čine zlo. Neka grešnik 100 puta čini zlo i odgađa mu se. Ja ipak znam da će biti dobro onima koji se boje Boga, koji se boje lica njegovoga. A bezbožniku neće biti dobro, niti će mu se produžiti dani, nego će biti kao sen onome koji se ne boji lica Božjega. Bez ove vizije budućnosti koju mu donosi svetinja sa svojim obredima i službama, on je pred Bogom bio sa svojim utiscima i prosuđivo je, dragi moji, kao živinče. On to i kaže ovde, kad je kipelo srce moje u meni i rastrzao sam se, 21. stih kaže, rastrzao sam se u sebi, tada sam bio neznalica i nisam razumevao, kaže, nisam razumevao, kao živinče sam bio pred tobom. Znači, on je, iako blizu Boga, iako sveštenik Boži, došao u stanje da zaključuje kao
životinja, kada je sumnjao u Božiju dobrotu zbog onoga što je mogao da zaključi kroz svoj razum, bio je kao živinče. Mnogi danas ljudi su u takvom stanju. Bog je dao svoje otkrivenje, Bog nam je dao viziju i objavu kraja već sada, a mi smo pozvani da ili verujemo Božjoj viziji ili da živimo i da se ponašamo kao nerazumne životinje koje zaključuju na osnovu svojih čula i automatski reaguju na ono što vide. Eto početka, možemo reći, svakog pada i ropstva grehu danas. A to je gubitak poverenja u Božiju dobronamernost prema nama. Zbog oslanjanja na naše shvatanje stvari, a ne na reč Božiju i objavu Božiju. Setimo se naših praroditelja. Bog je rekao o sebi, o svojoj dobroti, pokazao je u prirodi koju je stvorio, svemu što im je poverio, našim praroditeljima, da je dobar. Otkrio je svoju dobrotu i ta dobrota je bila otkrivena svuda, oko njih. Međutim, jedno biće, jedna životinja, odnosno životinja koja je poslužila kao medijum, Sotonin, je izvrnula Božju reč i uputila je Adama i Evu da zaključuju na osnovu svojih čula, na osnovu svojih utisaka. I želili su da probaju, da iskuse, a u stvari tada greh njihov nije bilo samo uzbiranje roda, to je bila finalna faza njihovog greha. Njihov greh je bio gubitak poverenja u Božiju dobrotu. Kada nas tu dobije Sotona, da izgubimo poverenje u to da je Bog pravedan, da je On dobar, da je mudar, bez obzira kako mi gledali, kada u to posumnjamo, mi smo stavljeni u kolica Sotonina i gurnuti nizbrdo i kolica se vrlo teško, odnosno nemoguće je da se zaustave. Eva je pala jer je plod bio lep za gledanje. Kada gledamo ljudskim očima, ne oslanjamo se na Božju reč, uvek posumnjamo u Božju dobrotu. Baš kao što kaže i mudri Solomon, kada nema Božje vizije, kada Božji narod nema Božju viziju pred sobom, Božju objavu, tada narod Božji živi neobuzdano. Dok sa druge strane, kaže Solomon u tom istom tekstu, sa druge strane, oni koji čuvaju zakon, oni su blagosloveni. Dakle, mi kao ljudi, kao vernici, trebamo da imamo viziju tog nebeskog suda koji je Bog otkrio unapred. Kako će na tom sudu proći oni koji se ne boje Boga, koji čine zlo, a kako će proći oni koji ljube Boga, ljube njegovu pravdu i koji čak i stradaju zbog vernosti Bogu. Na nebu je Bog, apsolut, onaj koji je merilo pravednosti i On sa nebesa gleda sve nas ljude na ovoj zemlji. I On se trudi da nama otkrije istinu o svojoj dobroti, trudi se da nas usidri, ukoreni u reči Božjoj, u njegovoj volji, ali mi kao slobodna bića možemo izabrati hoćemo li verovati Božjoj reči ili ćemo zaključivati kao živinčad, kao životinje, kao nerazumne životinje. Asafa je taj ulazak u svetinju, to njegovo iskustvo sagledavanja te Božje vizije dovelo do promene njegove vere. Ne samo da više nije sumnjao u Božju dobrotu, dragi moji, nego je bio još ozbiljniji, još oduševljeniji Bogom i još rešeniji da se ne odvoji od Boga ni jedan jedini milimetar, da sluša savete i usmerenja Božija, te da se sasvim za svoje spasenje uzda u Boga i ne odstupa i ne otpada od njegove blagodati. Šta je sa nama danas? Jesmo li, kako vreme ide ka svome kraju, kako se bezakonje umnožava oko nas, jesmo li još rešeniji da dođemo bliže Bogu, da se ne odvojimo od njega, da ne posumnjamo u njega, jer vidimo da smo skloni bez njegove objave da budemo kao živinče, kao životinja, kao oni koji se ponašaju stihijski. Ili možda, gledajući nepravdu, gledajući sablazni koje su sve brojnije kako idemo ka kraju vremena, gledajući obeshrabrenja, nemoral, da li i mi odustajemo od poverenja u Božju dobrotu i da li se i naša ljubav hladni kako se bezakonje na ovoj zemlji umnožava? To je pitanje veoma ozbiljno, pitanje koje može da ima večne posljedice
po naš život i našu budućnost. Da li mi svoj život danas usmeravamo kroz Božju viziju otkrivenu u Božjoj reči ili mi živimo divlje, gledamo i sudimo kao što to čine ljudi ovoga sveta? Jesmo li mi danas ogorčeni i obesnaženi od tog ogorčenja, jer vidimo bezbožnike koji napreduju, koji ne doživljavaju onu kaznu koju su zaslužili, ili smo mi svesni, slušajte sad ovo, dragi moji, ili smo mi prvenstveno svesni koliko je nepravda to što smo mi živi, a grešnici smo? Da li smo zbog toga slomljeni tom Božijom milošću? Nije to naravno nepravda, to je milost u stvari. Da li smo mi slomljeni tom nezasluženom milošću i da li smo oduševljeni Bogom, da li smo još više zaljubljeni u Boga i njegovu reč? Da li više brinemo za prosperitet u ovom životu, za isplativost naše pobožnosti, ili brinemo za stanje našeg duha, da ne posumnjamo u Boga, da se ne podigne, da ne nikne i uzraste koren gorčine u našem srcu? Da li brinemo za to kako na nas Bog gleda danas? Jesmo li njegovo blago, pa makar stradali u ovom svetu, bili nazivani sektašima, otpadnicima, gubom ovog sveta, ili brinemo s druge strane za popularnost, za to da nas ljudi prihvate, da imamo nešto od ovog života i tako dalje i tako dalje? Da li čeznemo primarno da nas ljudi prihvate, da zadobijemo njihovo poštovanje, ili danas čeznemo da budemo prihvaćeni od Boga? Asaf je u svome psalmu zaključio jednu predivnu stvar. Poslušajte šta kaže ovdje u tekstu 25. Asaf je zaključio u ovom tekstu da je blago za kojim on čezne i žudi na nebu sam Bog, ne zlatni grad, ne neki blagoslovi, benefiti, dobrobiti, ne, blago koje on ima na nebu je sami Bog. I zato Asaf kaže, nakon promene, nakon preobraženja, nakon preumljenja koje je doživeo u svetinji Božjoj, zato on kaže na zemlji, ja sve što želim jeste da provedem ovaj život u prisutnosti tvojoj i da budem prilepljen za tebe. Danas, kad mnogi odustaju od vere, jer su ogorčeni, kad se u mnogima rađa žestina, bes, ljutina, želja za osvetom, zbog nepravde koju su im bezbožnici zadali, danas u to vreme, kada se vera naizgled ne isplati, budimo od onih koji ne samo da neće odustati od vere u Božiju dobrotu, od vere u Božiju ljubav, nego ćemo i druge podsticati da ne zaključuju onako kako vide na očima, već kroz viziju Božiju, kroz otkrivenu volju Božiju i kroz otkrivenu budućnost koju nam je Bog otkrio kroz nadahnute tekstove. I ne samo da treba da otkrijemo ljudima budućnost, nego danas treba da te iste ljude nadahnemo i podržimo, ohrabrimo i svojim životom i svojim rečima, da stoje čvrsto uz Božji zakon, ma koliko nas to skupo koštalo u ovome svetu. Jer Bog će takve ljude prozvati blagom svojim. Bog je dobar za one koji su čistog srca i za one koji su iskreni sa Bogom, za one koji ga ljube. I Asaf na kraju kaže, dobro je biti blizu Boga, dobro je na njega polagati svoje nadanje i kazivati svim drugim ljudima čudesa blagodati Božije. Budimo kao Asaf, dozvolimo Bogu da nas kroz svoju objavu, svoje otkrivenje, svoju viziju koju će nam dati, da nas ohrabri, odvrati od ogorčenosti i povede u zahvalnost, skrušenost i slomljenost nezasluženom dobrotom Božijom koja se prvenstveno otkrila na meni i na tebi. Budimo zahvalni hrišćani, jer samo zahvalni hrišćani će biti puni sile Svetog Duha i proslavit će Boga. Nemojmo biti ogorčeni hrišćani, jer ogorčeni hrišćani nisu ni svesni da su vođeni i nadahnjivani od strane zloga. Nemojmo dozvoliti da se okliznemo i da padnemo u propast i da završimo tamo gdje će na kraju završiti, između ostalog, otvoreni zločinci, otvoreni
Zlikovci. Pazimo se od prevare, ogorčenosti i vratimo se Bogu i Božoj blagodati. Eto, toliko za ovo razmišljanje. Na samom kraju vas ovog videa podsjećam na besplatne Biblije koje su i dalje u opticaju, koje se dele na mome YouTube kanalu. Pozovite, javite se tačnije sa vašim podacima, brojem telefona, adresom tačnom na mail riznica.blagodeti@gmail.com i naručite svoje sveto pismo, ja ću vam ga rado poslati i čitajte Božju reč, rastite u poznanju Božijem vođeni Svetim Duhom i rastite u spoznaji dubine, širine i visine blagodati Božije. I neka vas taj isti Bog kroz svoju reč obilno, obilno blagoslovi.